ovog puta sam u dvostrukoj ulozi praktično kao saradnik u Regina Rekordsu i pomažem organizacijama svih tih koncerata, a imaću čast da otpevam dve, tri, četiri pesme koliko budemo raspoloženi, dakle svakako duet Ptico mala koju je Regina snimila sa Tifom svoje vremenu pre neki 4-5 godina. Meni je Aco prepustio zadovoljstvo da pevam pesmu koju publika mnogo voli, stvarno Ružu moja, tako da meni jako jednostavno izađem na binu, pokupim sve aplauze, ovacije, pošto on je odustao od pevanja te pesme, nešto neće više da je peva. A ovom prilikom bit će vratno i dve ili tri moje pesme iz moje autorske karijere, neke od njih je Jace pisao, neki drugi autori, tako da očekujemo dva i po sata dobre svirke, kvalitete svirke, da kažem rock and roll svirke, što odavno nije slučaj u našim prostorima. E sad, ideja je da u svakom gradu da budemo svirali, da ćemo pokušati nekog od lokalnih umetnika, pevača, pevačica, prvenstveno, pošto smo mi momci u bendu, jeli? A uvek je dobro došla ženska podrška, ovog puta na preporuku našeg prijatelja Zorana Rajstanovića. Na bini će nam se pridružiti Aleksandra Đerić, Pinkova zvezda, otpevaći jednu ili dve pesme, kako se dogovorimo, naravno, ako publika bude tražila na bis, bit će nešto od nje i još.